Sad u govnima kad sam, ali nema veze. Nemoj me, Mija, molim te, ništa mi ne... Šta? Ne znaš to. Bukvalno što se tiče, ti znaš kako sam ja volio. Dok da ti kažem za to, da znaš. Čuo sam malo prije. Da znaš kakva je situacija što se tiče toga, da ne misliš da je nešto drugo. Sveće je jedno smečarsko. Ja budala, mislim sam završila s ovim i nastavila sama ovdje da guram. A ne bi završila ti sa Dejanom da nije? Ma bi završila, već je o mene krenuo da nervira na početku. Možda ne bi baš na ovakav način, ali bi tu bio kraj. I ne bi bio tek sa mnom, ko zna kad bi bio. I lijepo, nastavila sama, sama krevet, sama što... Hvala Bogu, pa nisam imala seks makar s ovim. Ha? E, nemoj, Đedoviću, molim, mene ovo stvarno ne treba. Mene on konstantno, dečko, poredi sa svojim tim tamo bivšim kao da imao kraljice Elizabete iza sebe, a ne, fuj. Pa i ti njega si malo preporedila. Nikad. Pa si rekla da si imala jačeg i da si imala sad, prvi put sam mu to rekla. U Rajskom sam rekla, jesam ja rekao, tebe ikad poredila sa nekim svojim bivšim. Jesam li ikada rekla da, ma, da potetovaži ličiš? Ne. Uvijek sam govorila da je jedini u kojeg sam se toliko zaljubila, zbog koga sam uradila ovakve stvari, ljudi. Dora, nikad ga nisam, on mene konstantno, on mene konstantno u svakoj raspravi, vidjet ćeš ti ko sam ja, a jebite se, ba ne. Ja na ljudima pričam o drugim stvarima da bi me upoznali. Možda ti neko će ti kaže da ne radiš nešto. Ne, na što je samo zajebano? Što ona navikla, 5 godina je bila sa jednim momkom koji je, brate, imao... Samo se prešaltala, dva različita tipa momaka, totalno. I sad, brate, totalno je navikla na nešto drugo, sad je ovo totalno... A ne navikla da Dejan ume i da prečuti, i da ovo i da ono, ovaj ne prečuti. Ne, ne može, i to je to. I onda ide sukob i mišljenja i ovog... I bore se za poziciju, vezi. Znaš ono, da te opipavam dokle mogu, dokle ti možeš. Dok se, brate, muvamo, ne znam šta, brate. Ovo je sad opipavanje terena, dokle on može... Ti kad vidiš ribu u miniću, kažeš kaka pička, brate, yes. Vidi, au, kako je dobra riba. A kad bude sa njom i kad je obuča taj stil i jebeš je, majku. Znaš da onaj drugi to kaže, pa te je da jebeš, majku, to je istina. Jebi ga, brate. Jeste, brate. A to su i žene i muškarci, a? Gdje mi je tebra moj? Moja matora, čeka nas, Tajland. Vlače da mi je što smo tu. Što nam ovo treba? Ne treba tebi i Tajland pored Beograda, druži. Lila, Dubaj. Pa i Beograd. Oh, po Beogradu tek. Tu ću da živim tako da mi to neće biti strano. Ali malo se basam u promet. Gostit ću ti od Dubaja. LeBron James for three. Let's get started. Život tek počinje. 28 godina imam, Bože, kao da imam 100. Ovo je pukla tebra. Meksiko.